Jel tu Raja? Tu je negde Raja. Apiš me za jaja. Ma, ući ćeš od juče. Uje. A šta radiš? Što ti je, čovječe, možda će neko da otvori? Molim. Ko je? Molim. Ko je, bre? Dobroveče. Alo, ko je? Tišina, sve ću da vas pobijem. Sada biste ušli, moram da čujem neku šalu. Ma daj, stani, evo ti stići. Pazi, iza 7 brda i 7 mora, 7 planina i 7 dolina, 7 reka i 7 jezera, 7 sela i 7 šuma, na jednom proplanku u staroj trošnoj kući živjela strašna aždaja. Jedno jutro aždaja izađe iz kuće i kaže: jebote, de, ja živim. A kako te prepozna Negore? Ne nosim brus i dosta sam komunikativna. Brate, si čuo samo ženski glas. 35 riba! Okay, let's try something different.